Ali hajde da kažemo konačan poredak i to možemo uz gitaru. Recimo ovako. Treće mesto, osnovna škola iz Zmajeva. Drugo mesto, osnovna škola iz Begeča. I prvo mesto, poljoprivredna škola sa domom učenika Futog razred 2.7. Eto, svim učesnicima čestitamo i ono što je važno jeste da je bilo dobro druženje, a sad ovaj konačan poredak, malo smo se tako šalili, ali dobro, uvek je lepo pohvaliti se i uvek je lepo sutra pričati malo o tom konačnom poredku. E sad, mesto za kuvanje pasulje, druženja nikad se ne dovodi u pitanje. Bitno samo da je dobra volja, dobro se kuva na salašima, ali ovoga puta na salašu u Čeneju kuva se, da tako kažemo po znacima navoda, promocija novog albuma naših frajeri. E sad, zašto ja držim ovu gitaru? Gitara kao njihov zaštitni znak deo je i ove naše današnje emisije, a njihove pesme uskoro će biti deo našeg repertoara na ovoj gitari. Sad, da li ću ja to uspeti da savladam do kraja emisije ili ne, vidjet ćemo, ostanite uz nas. No, sad, ajde da ne dužimo, nego da odemo do naše dežurne reporterke Dunje Kovačević, koja se trenutno nalazi na njihovoj promociji. Dunja, reci nam, sad, s obzirom to da smo imali uvid... A, tu su i gosti, ba da, evo i te goste možda nam predstaviš, a pre svega reci nam koliko prijatelja može da stane u jednu pesmu, a neke od prijatelja videli smo iza tebe, to je ekipa državnog posla, je li tako? Milenko, pre svega mi zaista verujemo u tvoje muzičke sposobnosti, ali predlažem da ipak naredne minute prepustimo frajlama s obzirom na to da nas upravo večeras očekuje promocija njihovog novog albuma. Pitanje je bilo koliko zapravo prijatelja stane u jednu pesmu, ja bih rekla mnogo, s obzirom na to da promocija počinje tek u 19 časova, a već se okupilo zaista mnogo prijatelja. Detalje o promociji, ali i o nastupima upravo od frajli. Dobro večer. Dobro večer svima. Pre svega čestitam vam na novom albumu. Kako je raspoloženje? Evo, dočekujemo goste ovo. Kažem, Bože, kao da je svadba. Svi naši prijatelji su tu, naši saradnici. Jako smo srećne što možemo da predstavimo i svoj novi album, ali i početak turneje i naš 15. rođendan. Koje pesme će zauzeti prvo mesto na promociji? Pa ne znam, evo mislim da će to ljudi negde odlučiti. Već jedan deo albuma je izašao i publika već upoznata. Zna naše pesme, recimo Tamburaši, Panonsku mornaru, Neka neka, Gori moje duše duša. Tako da sad prezentujemo drugi deo. Međutim, evo sad pod komentarima kako smo i počeli ovu emisiju, Prijatelj je negde možda pesma stvarno gde se svi pronalaze i gde smo mi otpevali sa prijateljima iz regiona. Sergej Četković, Sanja Doleža, Ladi Šoše, Luka Basi Slovenije i Lozano iz Makedonije. Koje pesme su se za sada nekako izdvojile? Koje pesme se nekako najviše sviđaju publici? Evo sad, pošto smo tek par sati pustili ove pesme u eter, mislim da je ova baš pesma Prijatelj, jer naravno i ona ima jednu predivnu poruku koja nije samo, da kažemo, ljubavna u smislu partnerskog odnosa, nego baš jedne prave podrške i snage koju mi crpimo iz prijateljstva, a upravo kroz ovu pesmu smo mi pokazale da smo malo onako ujedinile ceo ovaj naš region i sve umetnike koji nastupaju i koji se bore za tu dobru muziku, da ona opstane. Tako da nam je bio cilj da napravimo jednu predivnu saradnju gde će se svi prepoznati, ne samo muzičari i umetnici, nego i ljudi, da će jedni drugima slati tu pesmu kao podršku, kao zagrljaj, kao ljubav. Tako da mislim, pesma Prijatelj, da, kao i spot, naravno pogledajte na YouTube-u. I druge pesme koje su naravno na albumu, malo smo upotpunile zvuk. Mahir Sare Hođić je producent ovog drugog dela albuma, a prvog dela albuma je Vojislav Aralica. Tako da smo malo možda modernizovali zvuk, malo smo ga onako napravili više svetskim, a ostale su opet stare frajle gde se čuje Vojvodina i Čardaš, ono što čemu smo prepoznatljive. I za kraj, kratko, očekuje nas i velika turneja. Koja mesta ćete posjetiti? Krećemo sa Beogradom, 8. marta MTS Dvorana, idemo u Makedoniju, Bosnu, 2. aprila je Zagreb. Novi Sad smo ostavili za kraj. Onako, za kraj turneje. Preko leta jedva čekamo, tako da Novosađani specijalno se pripremamo za to.
Hvala vam puno i želim vam mnogo sreće na promociji. I za kraj nekako da sumiramo. Znači, večeras nas očekuju tamburaši, vojvođanski ambijent, jel tako? Tako je. I frajle. Tako je, dedne. I puno prijatelja. Ja moram priznati, dobitna kombinacija za dušu. Jel možemo tako da kažemo? Frajle i dernek. I za kraj možemo da uživamo u jednoj pesmi. Ajde, može ovaj prijatelj. Kad odu svi, ne idi, ne idi, svom snagom me zagrli, zagrli. I pazi, ne daj danas vreme pregazi. Kad odu svi, ne idi, ne idi, i čuvaj me ko biser na pučini. I života, kad odu svi, prijatelj si jedini. E sad, ne znam da li ste naučili pesmu vi u studiju, ali znam da imate gitaru. Tako da čujemo ovaj refren kako pevate. Da, Nevena, ja sam očekivao da će biti i kod vas gitara, s obzirom da je to nešto što vas opisuje, ali dobro, i ovako je bilo divno. Ove note nisam još naučio, ali obećavam naučiću. Biće kasnije gitare. Ali mogu da dođem. Dunja, recim, dolazim posle emisije na promociju na Salaš, pa eto, mogu ja malo zasviram. Naravno, Milenko, pozvan si. Eto. Hvala lepo.